Bačića su otrovali. Marko i Irma, ljudi, smirite se malo. Ovako, rekao si Matiji da je Anđela ozbiljan car. Stalno je hvališ, okej. Stalno je hvališ kod njega i govoriš im da su njih dvoje super par. Da li ti to radiš zato što kad bi oni bili zajedno, ti bi konačno bio miran? Ovo su Pačići, opet tačno. Ne, naravno, nego su oni stvarno par idealan, skladni su. Oboje su lepi, gotivni, Anđela je super lik, super devojka, posvećujemo pažnju. On njoj posvećuje pažnju. Znači, to je ono par, za primjer, to je ono kako par treba da izgleda. Eto, to je to. Kao Matej i Anđela. Pa da, po meni da. Zato što se ne svađaju, ako se posvađaju, to su neke minimalne rasprave. To je onako bezazleno. Naravno, svako ko ima osobu pored sebe, svako ko je u nekoj vezi, naravno da će da se posvađa, to je nemoguće, to je neminovno, pogotovo ovde. Da, Tara je ovde imala ozbiljne konflikte sa Anđelom. Sve znam to. Sa Mateom ima i tu prošlost i tu ljubavnu priču. Nekako malo je čudno gledaocima da ti sad veličaš tu vezu. Ne mogu ja protiv sebe, Ivana. Ispade kao da hoćeš da se rešiš Mateje, pa kao... Ne mogu da se rešim, ne seri ti. Ne mogu ja da se rešim Mateje kad Mateja ne osjeća apsolutno ništa. Prema Tari, to se ovde vidjela, ja sam... Hoće kaži da su onda Pačići ludi? Pačići su bolesni. Što postoje? Ono je poremećeni. Nije ravnodušan bio, da. Ali, da, nije ravnodušan bio. Slušaj ovo. Ne, samo se drži jedne priče. To je moje mišljenje kad sam, da, ono što sam gledao napolju... Ispadaš lud jer pričaš pet priča. Nemoj da me prekidaš, Pačiću, ti što si opsednuta, Mateo. Ovako, ja sam imao stvarno jedno mišljenje pre ulaska ovde. Ne o Mateju, uopšte, znači ono mi što smo se pljuvali, pljuvali smo se po potrebi, ja sam ga izvređao, on ima pravo takođe da me uvredi, ništa sporno. Napolju je delovalo ono kad su bili vezani sve to, stvarno da nije ravnodušan, to je ono što sam ja izjavio i stojim pri tome. Ali kad sam ušao ovde, kad provodimo sad vreme zajedno i kad vidim kakav odnos ima sa Anđelom, ja kažem da apsolutno, ali apsolutno Tara njega ne zanima, niti gleda u pravcu Tare, ni jedne sekunde, niti joj prilazi, izbegava je, ali ne na silu, nego dečko ono, fura svoju priču, provodi vreme sa Anđelom ili sa drugarima ili vežba. Znači, kažem ti, ja sam neko ko provodi vreme sa njima i ono ujutru i ovako tokom dana. Tako da imam uvid u sve to. Apsolutno nema dodirnih tačaka sa Tarom. Ja kažem, ja sam neko ko može da promeni svoje mišljenje, kao što sam promenio i o Dinu. Dajem ti primer. Nismo se gotivili, postao mi je drugar ovde, super momak. Da, isto kao što su mnogi ljudi promenili mišljenje o meni dok me nisu upoznali. Ja Mateju da sklonim u Taru, nema šta da sklanjam kad se dečko sam sklonio, nema dodirnih tačaka. Anđela je super lik, ja stojem pri tome da su oni skladan par i to je to. Tara, hajde Taru da čujemo. Ništa spomenu. Ja sam nam neću biti prekidana. Je li normalno da ih veliča? Ja sam to zamjela baš na taj način. Sanja je bila jutro stu, ja sam to njemu rekao još juče prekjuče. Kad smo kao stupili u neki odnos, ja sam rekao ja sa Anđelom sam imala konflikt. S njom sam se raspravila, nismo u dobrim odnosima, meni je čudno i bolesno da ti ideš da se smiješ s njom po kući. Matej je moj bivši dečko, bio je zameran dosta u našoj vezi. Kako ne, rak rana ljudi, ako moram tako kažem. Ja pušim cigaru, izadim pošto ono moji sadašnji i bivši sede tu i pričaju. Pre dva dana ovo je pričao... Gotivan dečko je. Dobro, dobro, sve je to okej. Gotivan dečko, imao si nervne slomove zbog njega u sezoni 4. Pa nisam ga poznavo. Pa gledaj ovo, Ivana, moram samo da kažem. Ne, Ivana mi, Ivana i ja vodimo dijalog. Ja sam kriva, ajde. Ne, pitala me Ivana, znači, mi si spomenula nešto. Ne, samo znam da ti je bio, ajde kažem, rana. Nisam ga poznavao, Ivana, nisam poznavao momka uopšte. A kako, psovao si ga ovde, pa ga opet nisi poznao? Izvinjavao sam se odmah, posle toga ja stvarno nisam upoznao dečka. I rekao sam čak u emisijama nekim napolju, kad smo pričali da stvarno ništa protiv njega nemam, da uopšte nemam ništa protiv njega, nego je Tara nabijala non stop Mateja Mateja. I znaš, ono, u svađi, naravno, da ću da napomenem čoveka kog non stop spominje. Kako sam upoznao momka, bukvalno od prvog trenutka smo ono, se skapirali i ja kažem, ne mogu da mislim u čoveku ništa loše. To što je bio starom, bio je sa Tarom, meni lik gotivan. Ja ne mogu da kažem, nije mi gotivan. Drag mi je, gotivan je sad što Tari smeta, to družen Tari, jebi ga, ja Tari ništa ne zameram. Kao što gledalcima Ivani Šopić kao neko ko je neutralan, je Sanja, ne znam ko što je podrežio. A mene boli ušta ko, meni je cool dečko. Ne može niko mene natera da ja njega ne gotivim kad mi je gotivan. Ne mogu. Niko ti nije rekao da ga ne gotiviš, nego je nenormalno da provodiš vreme sa njim i razgovaraš. Niko ti nije rekao da ga ne gotiviš. Nenormalno je onda da provodi Tara vreme sa njom koja je bila. Pa Tara je, znači onda ispada da je Tara sklonila. Ne, Tara je sklonila Anu, brate, od Mateje i druži se njom. Pa kažem ti, to je bolesno, brate.
uporediš odnos Ane i Mateje? Ajde pričaj. Meni je on gotivan lik, ja ne mogu proti sebe. Šta da radim? Ja ću pre svega da iskomentarišem ovo, pa ću onda da se osvrnem i na moj Nenadov odnos koji će se završiti danas. Što se tiče... Danas će se završiti odnos? Da, evo završeno što se meni. A, okej, raskidamo to. Da, super, odlično, Bogu hvala. Što se tiče ovih stvari, ja sam, evo, malo pre... Degenerit. Ajde, polako. Hvala ti. Malo pre... Ne mogu. Hajde, Tara. Ne mogu. A nije nju vređa to za Mateju, razumeš, što nju boli, to je rak rana. Ne, mene vređa što ti radiš stvari koje radiš. Šta radi? Mene vređaš celu emisiju, ponižavaš me celu emisiju. Ne, glumi žrtvu, čuti. Ja nemam nameru. Prebila si me griza, jebala mi majku. Bolje mi govori da sam kurva narkomanska i da bije mamu nego da te trpim. Izađi napolje, to što si slaba na Mateju, to nekom drugom te fore. Ove fore sam ja... Ja pogodi, a je normalno da ti, poznajući koliko je njoj Mateja slaba tačka, budeš s njom u vezi? Evo, pitam te samo. Pa evo, nismo više u vezi. Sad koja sam s nekim momkom, ali ona je raskinula, razumeš? Pa dobro, raskinula, nek ide svojim putem. Ćao, ne mogu ja protiv toga. Ako je ona mislila da sam ja neko ko će tu da juri, da trpi, da meni neko naređuje koga će opogledam, koga neće opogledam, da mi brani sa svim ženskim osobama, da se družim i to. Znaš kako me zabole ovo? Putu igumana, ja te čuvam manastire. Doviđenja, prijatno, to je to. Dobro, okej. Pa da. Mogu sad na cigaru? Pa šta da radim, brate? Ja ću vas ostaviti, ljudi, idem, hvala vam. Ruka, pališ pored! Deki!